Zdravo svima. Danas radimo pitanja iz matematike za 8. razred, u pitanju su sistemi jednačina, a pitanje koje sam danas postavio glasilo je: na lokalnoj utakmici prodavali su se viršle u lepinji i hamburgeri. Viršle u lepinji su koštale 250 dinara, a hamburgeri 275 dinara po komadu. Ukupno je prodato 131 komad. Zarađeno je 34.200 dinara. Koliko je prodato viršli u lepinji, a koliko hamburgera? Naravno, kod ovakvih pitanja, ovo je jedan klasičan primer sistema jednačina. Mi ćemo postaviti jednačinu na pravi način da bismo mogli da je rešimo. I ja ću se samo fokusirati na deo matematika, odnosno objašnjenja, bez pisanja, da bismo stigli da završimo, jer je pitanje malo duže, zbog formata. Kao i kod svih jednačina, najbitnije je da postavimo jednačinu na pravi način, a to ono nam kaže da kada saberemo ove dve stvari dobijemo 131, i kada saberemo cene dobijemo 34.200. Pre nego što krenemo u rešavanje, moramo da odredimo šta je šta. X su viršle u lepinji, Y su hamburgeri. Pa smo napisali x plus y jednako 131, što znači da je x jednako 131 minus y. Ovo nam znači, koristimo sistem zamene, jer ćemo prebacivati, odnosno izrazit ćemo x u ovoj drugoj jednačini. A to izgleda otprilike ovako. Došli smo do ovog drugog dela. Znači, izrazili smo 250x plus 275y da je jednako 34.200 u drugoj jednačini. Pa će biti 250 puta vrednost za x 131 minus y plus 275y da je jednako 34.200. Kada ovo sve pomnožimo, dobijemo 32.750 minus 250y plus 275y da je jednako 34.200. Naravno, kada ove dve stvari saberemo, dobijemo pozitivnih 25y da je jednako 32.750 plus, što znači da je ukupna cena 34.200. 32.000, naravno sad oduzimamo sa obe strane da bismo izolovali ovu vrednost, odnosno y, pa će biti 25y da je jednako 1450. To je 25y. A jedno y, odnosno y je jednako, kada bismo podelili ove dve stvari sa 25, dobijemo da y je jednako 58. Što znači da bismo dobili x u ovom slučaju, onda od ukupnog broja 131 moramo da oduzmemo 58, što nam kaže da je iznos x-a 73. Ja ću ovo odraditi na engleskom. Za sada toliko. Vidimo se uskoro. Prijetno.